Ali verujte mi, ja Uroša i Tihu smatram za stvarno za vrhunske sportiste i sve njih koji su ovde. I smatram da su stvarno, i da je Tiha to što je manula puška, da smo trebali svi malo veću podršku da damo. Ajde sad kao trener karate kluba da kažem da i to Uroševo četvrto mesto, da su to mlađe kategorije, to su juniori, mlađe i seniori, da su u tim uzrasnim kategorijima strašno jake kategorije, da ceo svet radi i da je stvarno teško očekivati odmah medalju. Samo je otići na ta evropska, ući u reprezentaciju streljačku Srbije, je strašno teško, gde imamo olimpijske i svetske šampione i rekorde. Mi smo se borili za bronzanu medalju, sada na evropskom prvenstvu. Uroš će kasnije samo tome da radi u toj teškoj kategoriji. I to što rade Tih, Uroš, Dušan, mi imamo sve, mi imamo sportsku infrastrukturu, imamo stipendije. Hvala Bogu, opština, dobra, ali jedina je koja sad ulaže, nemamo sponzora ni jednog, ali verujte mi, lakše je pomeriti Sarlah nego napraviti ovakve vrhunske rezultate. Izračunato je, još ja kada sam bio student DIF-a, da preko milionske cifre su dolara, evra, ulaganje u jednog vrhunskog sportistu. Ovo su, ja sam još pre 10 godina pričao okosnica, od ovih momaka i devojaka su budući, možda olimpijci, budući sportisti koji će prvi put u istoriji Pirota nastupati kao pirotski sportisti na olimpijskim, već sada nastupio na evropskim i svjetskim prvenstvima. Ja samo bih takođe molio medije da, bilo je vrlo šturo, to ćemo možda i kasnije, te vesti kada se tiče evropskih i svjetskih prvenstva. Ima linkova, ima sajtova, i Streljački savez, i Karate, i Atlantski savez. Volio bih na neki način, evo to je i sa državom, Ivana Španović je danas konferenciju za novine, vrlo su ljuti zato što to nije prenošeno direktno, da bude neka najava tih evropskih i svjetskih prvenstva. Znači, mi se godinama spremamo, 10 godina, svi mi treneri za jedno evropsko, za jedno svjetsko prvenstvo, i kada dođe taj dan, nerealno je očekivati stvarno medalje. Nerealno je, jer dolazi ceo svet. I rade svi danas, svi rade u svim sportima, to su uglavnom profesionalci. Mi se takmičimo sa pravim profesionalcima na tim takmičima. Mislim da je dobro da se uvedu ti direktni prenosi, direktno praćenje, da pođe, sada brijamo tehnologiju i sve, i da se stvarno najavlju unazad nekoliko dana ti evropski i svetski, iako se ne osvoji medalja, to kažem, nikakav nije neuspeh. Izuzetan je uspeh samo ući u reprezentaciju Srbije i braniti boje. Ja sam pozvao sa predsednikom sve ove sportiste i najveću zemlje, evo koje su, ja sam rekao Danska, možda je bilo nešto Danskoj, predstavljivo sam sad je bila Moskva. Uroš Portugal, Moskva, Miki je bio, ne znam, Šangaj, Ukrajina, Rusija, Švedska je bio Aleksa Gace, Dušan Madrid. Pogledajte samo u kakvim zemljama, u celom svetu su se naši sportisti, znači, razmilili. I osvajamo tu i tamo po nekom medalju.